Tema današnjeg skupa industrijska politika i razvoj malih i srednjih preduzeća u procesu pristupanja Srbije Evropskoj uniji i privredna dimenzija evropskih integracija jesu od suštinskog značaja za dalji rast naše ekonomije. Mi kada govorimo o evropskim integracijama, često govorimo o ispunjavanju nekih normi, nekih obaveza, o nekim političkim pitanjima, a malo pažnje obraćamo, bar u javnosti, o toj privrednoj dimenziji evropske integracije. Šta to konkretno znači za kompaniju, šta to konkretno znači za poslodavca, šta to konkretno znači za radnika, šta to konkretno znači za konkurentnost vaših preduzeća, pogotovo onih manjih i srednjih. I danas ćemo imati prilike o tome da govorimo. Srbija je danas u oči javnosti usmerila ka malim i srednjim preduzećima, koji čine najveći deo naše privrede, doprinose sa preko 50% ukupnom društvenom bruto proizvodu i zapošljavaju skoro 2/3 ljudi u nefinansijskom sektoru. Država je od prošle godine ujedinila svoje kapacitete i sredstva, usmerivši ih u osmišljavanje programa finansijske i nefinansijske podrške ovom sektoru. Šta je rezultat toga? Dobili smo 17.322 više privrednih subjekata 2016. nego u 2015. godini. Dobili smo novih 30.000 zaposlenih u sektoru malih i srednjih preduzeća u 2016. godini i dobili smo 70% veći profit malih i srednjih preduzeća u 2016. nego u 2015. Kako bismo obezbedili još bolje rezultate do kraja ove godine i omogućili dugoročnu podršku najvažnijem sektoru privrede, program koji je dao takve rezultate, to je znači godina preduzetništva, produžen je kao kontinuirani proces u deceniju preduzetništva, znači za narednih 10 godina. Medija, dragi gosti, dobar dan, dobrodošli u Privrednu komoru malih i srednjih preduzeća u procesu pristupanja Srbije.